Dobar dan, ja sam iz Matsue, i to je mali grad na obali Japanskog mora u Japan. Ali u stvari, naravno, većina Srba ne znaju gde je Matsue. I zato ja uvek kažem da je moj rođen grad blizu Hirošime. Ali preciznije, Matsue je oko 200 km daleko od Hirošime. Zato možda ne može da se kaže to je blizu Hirošime. Ali od kad sam bio dete, mnogo često sam išao u Hirošima sa porodicom i to je za mene drag grad. I Hirošima je meni jedan od mojih omiljenih gradovi u Japanu. I bi sigurno znate da Hirošima je jedan od najpoznatijih japanskih gradovi u svetu i u Srbiji isto. I mislim da u svakoj školi u svetu, deca uče o Hirošima i Nagasaki zajedno. Znači, Hirošima, Nagasaki zajedno. I zato mnogo Srbi je isto meni pitali da li je Hirošima bezbedna zbog zračenja. I ma ne znam da li svi Japanci tako misle, ali zvanično tamo je baš dobro i nema zračenja i nije ništa opasno. Baš dobar, lep grad. I Hirošima grad ima 1.200.000 stanovnici. I to je 10. najveći grad u Japanu. I mislim da je Bazov tamo, Hirošima, je čistije nego druga mesta. I grad isto je jako čisto i lep. I ali u centru grad je zgrada simbol atomske bombe u Japan. I ta zgrada stoji tako već 75 godina. I isto blizu toga je muzej atomsko bombardovanje. I tamo možete da vidite i čujete kako je bilo kada je bilo bombardovanje. I isto prošlo je 75 godine od bombardovanja, ali još uvek ima ljudi koji su preživeli to, i čak ima ljudi koji se reče još uvek zbog bombardovanja. I zato ako ima pitanje da li je Hirošima lep grad, moj odgovor je da je Hirošima grad koji je jako lep, ali koji nije zaboravio tragediju koja je bila pre 75 godina.